وفاء. Dobar ja sam Wafa iz Tunisa. Hrvatski je težak. Czekaj. Hrvatski je težak. U Šlatsku težak. Kao šišbiš. My god. Šišmiš. Sverčak. Bakrytem animal. I learn Hrvatski znam režan. Dobar dan, dobro večer, kako si spavala, kako si spavao. A lot of simple words. Czekaj. السلام عليكم، أنا وفاء، أنا تونسية من تونس. Salut, je m'appelle Wafé, je suis tunisienne. J'habite en Tunisie.